Ivane, Dragiću, u buduće moraš da skačeš više za svoju devojku nego za svoju drugaricu iz Crne Gore. Pa nije baš isto. Svoju devojku sputavaš i ne daš da priča, a tvoju drugaricu braniš. Ne. Ivane, ali... A znaš što je meni šokirajuće? Daj mi cigare sa stola, adi. Ali ti s Anđelom nisi dve reči progovorio. A ko je čopor otim napada? Čekaj, čekaj, Neco, stani. A kada? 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 Ma šta je bilo, Dragiću, bilo je od kad sam ja. Lepo pričamo. Za mene ti nisi ni verbalni ubistan, ni ti želim da se svađam s tobom. Znači, ako nešto kažeš, onda reci istinu, sačkaj malo. Ko je napadao čopor otim? Više puta, više puta ste komentarisali svi negativno. Nabroj mi, ko? Češi od tebe, Ane, Sanje, ne znam nije koliko vas je osoba bilo. Je to čopor? Je to ceo sto? Ako je 5, 6, 7 osoba. Odmah ti odgovorim, ne 5, 6, 2 ili 3. Dobro, sledeći put kad se desi, Zorica, ćeš ti ćeo sad. Ne, sačekaj, molim te da ja prvo kažem podatak. Datum i vrijeme. Znači, nije čopor, otimno niko napadao i ja prvo. Ja nisam, ja sam prva rekla da je slobodna devojka. To bi možda žele. Ja nisam rekla da ima pravo da radi što hoće. Ja napadala Anđelu. Nije, ona Žani kaže, ljudi, šta dižete ga lamu, priča lepo sa dečkom. Ti si mene napadao. Ti si mene izvređao za stolom, zašto sam ja ovakva, plastična ili onako. Ne, ja nisam izvređao, sam rekao da to ovako ga pitne, ovo je prirodna djevojka. Nisi u pravu. Šta se šava gde? To što kažeš da je napadao, to je veliko. Voliš ono što možeš da imaš. To je problem. Sigurno. Tebe nisam niko želio, nikad te nisam imao u oču ni visi. A bre, čoveče, ne pričam o tome. Ja ti kažem, ti želiš ono što možeš da imaš. Ne pričam da li si me muo ili nisi. To drugo što ti ne možeš da imaš. Pa jesu ovo isto bilo uvrede sad. Sad čekaj, malo da ja sam prvo počela čovekom, jer sam bila prozdana. Da guta je ovo. Znači ovako. Pa guta. Ja sam. A šta, mnoge djevojke da gutaju ovdje i napolju? Ola je jedina koja to radi. Jesu tebi gutale? Što i ti drugim djevojkama ne kažemo. Jesu tebi gutale? Pa neću ja da pričam o tome. Ne, ali ko je ovdje još gutao osim nje? Pa ima i dosta zoko, znaš i ti ih dosta. Jesi video? Veštačke ne gutaju, to sam prije ne gutaju. Dobro, ali se zna. Pa ja ne znam. Ali nebitno, neću ni da znam ni za nju. Ako si isprovan u nečemu i ako uzmeš da posmatraš situaciju, bolje je da si neutralan. Mogu da bude neutralan, mogu i da komentarišeš. A zalažeš se da je to dobro i pravedno. Ja nju ne opravdavam, ja sam rekao da je i ona kriva, ali najveći krivac je Zvezdan, apsolutni krivac. Pa rekla ona sama 50-50. A za tebe sam rekao da nema ništa protiv tebe. Nije 50-50, nije 50-50. Ne može biti tako 50-50. Sama je ona rekla. Ona je slobodna djevojka. Ali ona je sama rekla. Ako je slobodna, ne znači da je rastora brakove. Slobodna sam devika, mogu da radim. To nije izgovor. On je taj koji je zauzet i koji je kriv. Nije gola sigurno na silu ili nešto tako. Samo te pitam. Može da radiš tako hoće, ali da snosi svoju odgovornost i svoju krivicu. Da, snosi. Znači, ja ne mogu da završi svojom komunikaciju. Baš i ne snosi. Ajde, Zoko, izvoli. Ma ne biti. Zoko, ti i ja kuda hoću da pričamo posle djecima, neće svađati. Nećemo se svađati, nego samo normalno pričam. Znači, kada je ušla devojka, ja sam rekla, prošle godine nisam je podnosila zbog njenih stavova i ponašanja u petici. Rekla. U narod pita, pre šestice sam isto to rekla. Jer gledajući kao gledalac peticu, meni je ona bila odvratna u ponašanju. Prvo, ajde, Dalila se sama sebi poslala u život. I za to treba imati muda. Nije nikom rastorila, rastorila je sebi život. Tu ne mogu da je osudim i njen problem. Ona je to podržavala. Neku noć kad su se svađali, rekla je, ja vidim vezu moju i Zvezdanovu kao Dalila i car. Sa puno strasti. Svađa i to. Ajmo dalje. Kad je za stolom bila tema, to sam joj rekla u lice. I rekla sam, mislim da si mala zmija. Dok još nije bilo Z od Zvezdana, bravo. Z od Zvezdana. Ja imam tako mišljenje. Ja se njoj ne sviđam, ona se meni ne sviđa. Ja sam i dalje pri tom stavu. Nikad joj nisam rekla da je kurva, da je prostitutka. Nikada. Nikada. Kako mogu da podržim... Dete od 24 godine koje radi to što radi na televiziji. Ti si patrijarhalno vaspitan, vidim. Da li misliš da će njeni roditelji podržiti u tome? Neće, ja sam reći. Do porodice, rekao si sam. Ja imam svoj stav. Tvrdoglav sam ovo ono. Ceme si opisao što poštujem. I mislim da si iz dobre porodice. Ali, ne možeš da kažeš da je to u redu. Svako ima pravo da radi. Ali ja ne mogu da kažem ni kao roditelj, ni kao žena, ni kao kako god. Ne mogu da kažem da je to u redu. Nije, brate. Nije. A dobro,
nije njen problem, ali ja ne mogu. Isto ko što ti kažeš da je to u redu, da je ona braniš je, dozvoli i meni da ja imam svoj stav vezano za to. I da tebi u redu način na koji ona pričala kad sam ja ušla. Ali ona uvijek bila ovakva. Uvijek bila ovakva. Radme je stav bezobrazna drska, isto nešto poput mene. A gdje je tu kad sam ja ušla? Ali ti si je vrijeđala, ona te na svaku tvoju uvredu isolirala. U životu je najlakše biti bezobrazan i drzak. Jel znaš, Dragiću, da ti kažem nešto? Dragiću, u životu je najlakše biti bezobrazan, drzak i to što ti kažeš. Pa ne može ni to svako. Može. Može, evo ja sam ovdje mogu da bez obrata i drska. Pa vi budite, ako mislite tako treba, vi budite. Ne, čekaj, čekaj, a šta je nju... Znaš šta je najtežu u čemu? Da je čovjek. I zemre, rekao da je gutalica i da... Aj, završi ti s njih, pa će... Gutalica i da... Više ureda je bilo. To je istina. Više ureda je bilo. Skače do plafona... To je istina, čoveče, to nisu uvrede, to je istina. To se napolju videlo, ajmo dalje. Nije ona izmislila to. Znaš šta, ako ja sad kažem, Žani, ti si džuče, ološ, kurva, ja moram razloge za to. Ona nije rekla, ti si kurva, skačeš do plafona. Rekla je ono što je videla. To je video cel svet. Ajmo dalje. A gledaj, gutalica, svi. Mi smo vidjeli šta ona radi, ali evo, mi na primjer ne znamo šta je Ale radila tokom njihove zajednice. Pa vidjet ćemo, evo tu je. Kako ćemo znati, kako ćemo vidjeti? Pa šta, otkud mi znamo šta je Zvezda radila? Pa ja sigurno nisam gutala iz takva. Pa oni nisu to pokazali na televiziji, kapiraš? Evo, da ti kažem moje mišljenje, da srećan i zadovoljan muškarac ne vara. E ti misliš da je dobro što tvoja devojka... E, ali evo, ja ću zadovoljan, ja ne vara. Oči da ženiš Aleksandru. Ti kada bih ja rekla šta je Ana radila ti bi ovako seo, pružio mi ruku i rekao bi mi, Ana, izvini za sve što sam pomislio.